στα μημαγλά. Ιβανέ! Πατναλά μωρέ, γουστά μημαγλά. Hej. Cura ga je ostavila, danas mi je pušiti. Sve na broju. I ti što vozi? Ja i za tebe jedna tu. Jesi ti katolik? Ne. Pa jesi kršten? Jel me mazi ili me nemoj maza, šta je ovo? Da ja sam fitness trener. Mm-hmm. Ono, ako nekad popijem ili pojedem, onda idem pješaka do Pantovčaka. Visoko more, to je to drvo. Ajde, bit će se ovo. Visoko. Prelipo je ovdje. To te nije pamet. Niti je odgovorno. Mete, Pariš doktor. Šta ima? Ajmo.